Od 9. do 12. novembra u Milanu je održana 74. EICMA, sajam motocikala, četvorocikala i prateće opreme. Ova manifestacija ima epitet svetski najznačajnijeg sajma u ovoj oblasti, koji privlači najveći broj posetilaca, poslovnih gostiju i medija i samim tim omogućava veću vidljivost nego bilo koja druga manifestacija vezana za ovu industrijsku granu. Vodeći svetski proizvođači u ovoj industrijskoj grani koriste ovu manifestaciju kako bi svetskoj javnosti po prvi put predstavili svoje nove modele. Među vodećim svetskim proizvođačima na ovogodišnjem EICMA sajmu predstavio se i proizvođač off-road motocikala Asia Vic. Ovaj proizvođač, čiji motocikli, zahvaljujući visokoj pouzdanosti i odličnom odnosu cene i kvaliteta, su sve popularniji u Evropi, odnedavno je prisutan i na našem tržištu putem beogradske firme Gevara. Asia Vic je na Milanskom sajmu najavio svoje postojeće modele od 250 i 450 kubnih centimetara sa redizajniranim plastikama i nalepnicama, ali što je značajnije i sa EFI ubrizgavanjem goriva. Kako se moglo čuti, od sledeće godine će svi modeli biti opciono isporučivani i sa poznatim White Power ogibljenjem. Pored ovih unapređenih modela, Asia Vic je predstavio i potpuno novi model rally motocikala. Ovaj model je razvijen sa višestrukim svetskim šampionom u enduro disciplini, višestrukim učesnikom Dakar rallya i koordinatorom prodaje za tržište Evrope, Thierryjem Charbonnierom. Donc l'année prochaine nous allons présenter des nouveaux modèles. Donc la moto de rally qui est ici, qui est une moto on a réussi à développer qui est aussi performante qu'une KTM cliente. Et qu'une Xorna, voire une Chaco, et avec un prix qui sera bien sûr inférieur. Cette moto a participé au Libia Rally, elle a fini 9e au scratch après 500 km de course, donc on n'a eu aucun problème. Et on va vous présenter aussi les nouvelles machines 2017 avec la 450 injection et la 250 injection, qui seront bien sûr encore plus performantes, encore plus fiables, avec un réservoir qui est rétréci de 5 cm. Et donc on a vraiment des motos cette année qui vont pouvoir, j'espère, envahir les Balkans. Hein? Et vive Asia Vic. Et bonne chance pour... voilà. Et soyez nombreux à acheter ces motos. Kako smo od Asia Vic uvoznika za naše tržište saznali, cena za rally verziju još nije formirana, ali će ona, kao i u slučaju Asia Vic modela, koji su već dostupni na našem tržištu, biti znatno povoljnije od konkurencije.